Zdravo, kakvi su utisci sa večerašnjeg nastupa? Sjajno je bilo, večeras smo imali priliku malo da zasviramo malo pankerskije nego što smo to imali priliku jer su goblini pred nas izrokali pošteno pa smo morali malo da se stisnemo i da izrokamo još bolje nego što inače rokamo. Kako je nastalo ime benda? Google.com, sveža amputirana ruka Satrijanija, da se ne ponavljam, glupa priča. Pijena priča, totalno. A kako biste prokomentarisali to da je SARS najtraženiji uopšte na prostoru bivše Jugoslavije? Ne znam da li je najtraženiji, ali super, imponuje mi da čujem takve informacije. Rokamo, radimo naše stvari onako kako osjećamo i drago mi je da ljudi u tolikoj meri prate SARS i da vole našu muziku i ono što radimo. A po vašem mišljenju, šta mislite koliko dopiru vaši tekstovi do publike? To nemam predstavu. Bitno je da za nijansu krenu da razmišljaju u pravcu, u nekom pravcu u kom pričamo. E sad, da li će oni razmisliti ili neće, to je na njima već. Da li smatrate da je spot pesme Praktična žena na neki način pomogao žrtvama porodičnog nasilja? Ne znam koliko je pomogao žrtvama porodničnog nasilja koji su to već iskusili na svojoj koži. Žene koje jesu, imao sam priliku da pričam sa njima i rekli su mi da im mnogo znači. Ta poruka koju smo pokušali da pošaljem preko spota, mi zapravo ni sami nismo svesni koliko njima to znači, ali eto, naša poruka je više usmjerena ženama koje trenutno to doživljavaju. I da postoji druga opcija, da postoji drugi način da se rešava situacija i to je sve što smo hteli da kažemo. A kakvi su vaši dalji planovi? Planovi da se oženim, da napravim kuću, da promovišemo posljednji album. Izdali smo ga u maju ove godine, izdali smo sad skoro i spot za pesmu Pepeo, pogledajte na YouTube-u. Koncertna aktivnost je ono što nas očekuje u narednom periodu, očekuje nas dva velika koncerta u Zagrebu, u tome smo sad trenutno posvećeni posle Kragovca, odmah dva koncerta u Zagrebu, možda neki spot koji bi ispratio još posljednji album i to je to. Želimo puno uspeha u svemu, hvala vam puno. Na vama. Todo.